Dobar dan svima. Dobrodošli na proglašenje pobednika takmičenja Magic and Nails u kategoriji Nail Design. Znamo da ste ovo strpljivo čekali, znamo da jedva čekate da čujete ko je pobedio. Za početak će vam se obratiti Lesija Karić, da čujemo šta ona ima da nam kaže, a nakon toga delimo zahvalnice sudijama i svim učesnicima takmičenja. Još jednom, kao i juče, da se zahvalim vama svima što ste došli i moram da vam kažem da ste nas jako lepo iznenadile. Danas pogotovo. Imamo jako puno dobrih takmičarki. Meni je mnogo drago da Srbija je ipak na mnogo većem nivou nego što smo mislili. Neno, hoćete da kažete nešto o takmičenju? Dobar dan svima. Veoma sam srećna što vidim da kod nas na našem tržištu ima fantastičnog potencijala. Tu i tamo fali poneka sitnica. Ja se nadam da će naše devojke to veoma brzo da savladaju i da ćemo sledeće godine imati malo žešću konkurenciju. Hvala vam najlepše. Pozdravljam sve učesnike i jučerašnjeg i današnjeg dana. Želim uspeh u daljim takmičenjima, želim da nikako ne posustanu, neka im ovo bude jedan početak koji vodi stvarno ka velikom, velikom uspehu. Drago mi je i još jedan puta mi je drago što imamo ovakve mlade koji su voljni i željni ovakvog posla. Sve najbolje želim svima. Meni je drago da ste se cure u tako velikom broju odazvale. Moram vam reći da ste danas bili bolji nego jučer. Jučer vas je bilo strah, ja to znam, jer svako prvo natjecanje donosi i tremu. Bilo je jako lijepih noktiju. Ja mislim da vaši klijenti uživaju kad im radite nail art, jer stvarno ste pokazali da znate crtat. Sljedeći put dođite ovdje opušteni, radite još ljepše nokte i dovedite sve ljude koje misle ili znaju raditi prekrasni nail art da vide ko je zapravo najbolji. Ona svima vama čestita na učešću. Kaže, bilo jako teško odabrati, zato što ovaj put stvarno bilo gomilu dobrih radova. Zato jako dugo su se odlučivale, na kraju su čak ovako poprilično dugo diskutovali o tome ko je najbolji. Ja želaju tijem kto... A ti koji neće pobediti, ona kaže da ne treba da budu obeshrabrene i da prosto saslušaju sugestije i da sledeći put budu mnogo bolje. Rekao je, još jednom vam se svima zahvaljuju, kaže da ste bile svi odlični i da su se oni potrudili celim timom žirija da budu najobjektivniji i da zaista izdvoje radove koji su bile najbolje. Treće mesto na takmičenju Magic and Nails u disciplini Nail Design osvojila je Eniko Kiš. Drugo mesto na takmičenju Magic and Nails u disciplini Nail Design osvojila je Dragica Mijatović. I sada vrhunac, sve ono što su brojne takmičarke čekale ova dva dana, a to je proglašenje prvog mesta. Prvo mesto na takmičenju Magic and Nails u disciplini Nail Design osvojila je Ivana Šušković-Mihiček.